Današnja emisija razlikovaće se po jednom, da kažemo, izuzetno ličnom pečatu. Pokušaću da na neki način, na ličnom primjeru, pokažem šta znači čuvati svoje. Ova tačka ovde nalazi se na severozapadu, ali u mom srcu zauzima centralno mesto. Došli smo u grad mojih roditelja i mogu da kažem i roditelja mojih roditelja. Došli smo u Apatin, grad mog djetinjstva, i na čuvene apatinske ribarske večeri. Vreme je stvarno relativna stvar i kako ništa ne znači. Recimo, evo, ja sam davno otišla iz ovog grada i dugo me nije ni bilo, a sada kada sam ovde imam utisak kao da nikada nisam ni odlazila. Valjda se toliko emocije razmenili između mene i ovog grada da je to sabilo sve vreme i to se jednostavno prosto u mom srcu ni malo ne osjeća. Zato će ovo biti jedna malo drugačija priča. Priča Beograđanke koja želi da vam predstavi svoj drugi grad. Zato, hajde zajedno da vidimo šta se to sve promenilo u najvećem ličkom gradu u Srbiji. Trudim se da kroz ovu emisiju ne budem toliko subjektivna, mada je nemoguće, ali mi se stvarno čini jedan od najlepših gradova u Vojvodini. Jeste Apatin se za prethodnih nekoliko decenija zaista poprilično izgradio. To je onako jedna mala, ali izuzetno kompaktna i lepo skockana opština sa izlazom na Dunav. Lokalna samouprava i opština Apatin se trudi da što više taj trend održi. Imamo jednu od najlepših marina na toku Dunava. Imamo divan uzelenilo obojen centar grada Apatina. Trenutno se rade radovi na produžetku te ulice. Prvi deo radova je izvršen negde pre nekih 15 do 20 godina. Tada je pešačka zona i mnogi upravo dolaskom u Apatinom hvale tu pešačku zonu. Ta naša ulica Srpskih vladara je izuzetno dugačka i sada je upravo došlo vreme da se i ona obnovi. Ja samo mogu da ti kažem da je, sad će opet ja u moje vreme, mada ne volim tu rečenicu, odmor se planirao u odnosu na ribarske večeri. Dakle, to je bila centralna manifestacija i centralni događaj leta i sve onda u odnosu na to. Ako se pak i dogodi da ne budeš za ribarske večeri tu, prvo i glavno pitanje je bilo kako je bilo na ribarskim. Ne znam li to ostalo tako? Jeste, ostalo je. I već se danima u gradu može osjetiti atmosfera, ta pozitivna atmosfera, pozitivne iskre, raspoloženje ljudi je
na izuzetno visokom nivou i uvek tokom tih 4 ili 5 dana koliko traju, Apatin zaista onako živi jedan pravi život punim plućima kao pravo jedno turističko mesto, pa mogu slobodno reći u to vreme i na evropskom nivou. Apatinske ulice znam na pamet. Mogla bih bukvalno ovako žmureći da prođem barem ovaj centralni deo. Ovde sam prohodila, ovde sam naučila da vozim biciklo, u Dunavu sam naučila da plivam. Svaki letnji raspust sam provodila ovde u Apatinu, a ribarske večeri iščekivala kao najveći svetski spektakl. Ne znam koliko možete da vidite, ali atmosfera pred ribarske večeri stvarno se polako zahuktava. Evo tamo ispred, ne vidite, vidjet ćete kasnije, ozbiljan broj ljudi. Evo pozadi, svi su veseli, sve vri, svi raspoloženi. Sve je spremno za početak najvećeg događaja u Apatinu. Vi ste se pojavili sad kada se vrši priprema za kuvanje paprikaša. Dobra priprema, to znači da će biti dobar paprikaš. Najbitnije da se što duže, znači sat, dva vremena pre kuvanja usoli riba. Znači to je ta priprema, onda riba treba da stoji jedno sat, dva u soli kako bi pustila svoj sok. E, tek onda posle toga postaće biti pištaj, kao kad će objaviti da je početak takmičenja, neko sipa vodu odmah, ja uvek savjetujem da se ta voda stavlja pre same pištaljke, pre palenje vatre. Znači što god riba stoji duže u soli, to je bolje. Ti si prošle godine osvojio nagradu, praktično. Pretprošle, prvo mesto. Meni to zaista nije bio prioritet, ja sam to kuvao sa drugarima, prijateljima, rodbinom, porodicom pre svega. I to je došlo nekako spontano, neplanirano, jel? Mi Apatinci smo stvarno ovde, kaže, bolesnici za kuvanje paprikaša. Mi smo jedini zadržali tradiciju da ništa ne ubacujemo unutra, sem 5 sastojaka. Znači, to je voda, riba, paprika, so, neko stavi vino, neko stavi paradajz. Šta se te godine desilo? Koja je se tu magija potrefila? Desila se magija zvana paprika. Prosto, bila je paprika fenomenalna, fenomenalna boja. Komšije koje su kuvale pored mene su bile fenomenalne, sa mnogo piva, apatinskog, jel? I to je bilo to, u principu. Znači, možemo kažemo dobra paprika, dobro društvo i sve su začinili dobro pivo. I dobro pivo, tako je, bravo. Znači, 85% je šaran, 10% je som, ostalo je mrena ili štuka. E, ali ima nekog značaja što recimo imamo suvu papriku? Tako da ne, recimo ljudi stave frišku papriku, zelenu ubranu, međutim, ako stavite frišku papriku, ta friška paprika preuzme sve ukuse. Imate osjećaj da ste kuvali neku sarmu ili da ste kuvali, ovde to kažemo sataraš, ali znači veoma je bitno da i ta suva paprika bude. Jel, da ne bi preuzela paprika ta zelena, ona preuzme sve ukuse. Ovde se ta ljubav i tradicija prema ovoj manifestaciji
prenosi sa kolena na koleno, tako da mi učimo i nadosleđujemo i godinama nadograđujemo. I ono što je guča u trubi, to je kod nas riblji paprikaš. Ovde kada osvojite nešto na ribljem paprikašu, to vam je isto kao da ste osvojili Dragačevski sabor u guči. Verovatno vam je poznata guča. Ili da ne nabrajam sad neku veliku manifestaciju, znači, ali strogo mora biti po recepturi starih alaca. Mi se zaista trudimo što se tiče kvaliteta, jer nam je to onako posebna pasija nama Apatincima. Nama su tu danas gosti naše bratske opštine iz Mađarske, iz Mohača. Tu je mnogo ljudi iz regiona, iz Hrvatske, Mađarske, Slovenije. Zaista svi ovdje uživaju, raduju se i kuvanju, i takmičenjima, i zabave. Svesni smo da ovo radimo na visokom nivou. Kako ide ova atletska glađa i ovaj gurmanluk ovde? Pa neko bi rekao nikako, ali ja bih rekao svakako da ide. Ja sam to lepo klopio. No, nešto, riblja čorba je u stvari, odnosno riblji paprik, što je zdravo jelo. Tako je, jeste. Pomeš tudi ribe, aleva, paprika, sve zdravo, so, začini, nema greške. To je stvari hrana kao dijeta, jel? Šta je najbitnije još? Znači, 50% kuvanja paprikaša je dobar majstor kako loži vatru. Znači, mora biti višegodišnja crvena vrba, sitno iscepana. Znači, 50% dobrog paprikaša je, možda čak i više, drva se suše po 2-3 godine da bi se kuvao dobar paprikaš. I kad krene, znači, kad je gotov, pucketanje. Znači, što više puca, to je dobro, od olej iz vatre. A kad je gotov paprikaš, kad počne da šapće, ili ja kad kažem, kad svira kao klavijatura, onda je gotov paprikaš. Ako stvarno hoćete da posetite manifestaciju koja je sadržajna, koja pršti od pozitivne energije, gde su fantastični domaćini, da je vrhunska hrana, da je fenomenalna atmosfera i da je najbolji paprikaš na svetu, onda nemojte da propustite Apatinske ribarske večeri. Izgleda sam im se baš dopao. A, ili nisam! Ej, momci, jel vam se sviđa ovde u Apatinu? Jeste prvi put na ribarskim večerima? Šta kažeš? Kaže da jesu. Vidimo se sledeće godine, 100%. Da sam prava ličanka od svega, a ovde ja naeđem na rakiju. Ne vredi kad vas, evo, duša vas povuče pravo na destileriju. Jeste, i geni prorade. I geni prorade. Ne, stvarno, zanimljivo mi je zato što pravite rakiju od divljeg voća. To je ono što je mene privuklo u stvari. Jeste, pa mi smo jedini proizvođači koji imaju svoje zasade divljeg voća. U celoj Srbiji, znači, nema niko svoje sopstvene zasade divljeg voća i od toga smo krenuli da proizvodimo destilate. A pored divljeg voća imamo i stare sorte, stare autohtone sorte. Imam preko 75 starih autohtone sorte sačuvano, znači neki mikrogenofond na jednom imanju i plus ovo divlje. Samo što je problem je bio, 12 godina smo čekali da to stigne na rod. A onda to praktično ne može organskije? Ne može, zato... Ako je nešto što je divlje i ako je nešto što nije tretirano, ne postoji ništa zdravije i ništa čistije od toga. To znači prevazilazi i organsku proizvodnju zato što se uopšte ne tretira. U ovom gradu stasale su i odrasle dve generacije moje porodice. Ja sam dovela i sina koji je kao i ja rođen u Beogradu, ali želim da zna da je ovde u Apatinu njegov dom. Kada čuvamo dedovinu, na neki način u isto vreme obradujemo i pretke i potomke.
kad već govorimo o sinu i tradiciji, onda ne mogu da ne pomislim i na moju banku. Banku Poštanske štedionice. Nećete verovati da je u ovoj banci račun imala i moja baka, i moja mama, naravno ja, a verujem i da će imati i moj sin čim napuni 18 godina. Jer ipak je ovo banka koja postoji 102 godine i čuva sve što je vredno i sve što je naše. Nika, grčka boginja pobede, nije slučajno u ovome gradu čiji su šarm i lepota pobedili prolaznost vremena. Nika je između ostalog zaštitnica ribara, ribe i moreplovaca. I nije sasvim slučajno ovde i nije sasvim slučajno da baš Apatin kao svoj zaštitni znak na svom grbu ima ribu. Prvi simbol hrišćanstva je riba. A pošto ne verujem u slučajnosti, možemo da kažemo da postoji neka duhovna veza između ribe, Apatina i hrišćanstva. I zato ne verujem da je riba slučajno izabrana da bude simbol Apatina koji se nalazi na njenom grbu. Šta vam je Dunav sve pružio u životu? Mislim i na ovaj ovde deo, ovaj apatinski deo. A šta su vam pružile neke druge svetske reke? Da li možete napraviti neko poređenje? Pa recimo kad sam napolju negde, kad sam išao, bio sam po Rusiji, bio sam na Kamčatki, Španija, Švedska, ne znam ni gde sam sve bio, ove okolne zemlje, bivše zemlje, SFRJ. Znači, sve to pruža neki ugođaj, neki doživljaj, ali ja se opet vraćam Apatinu. Apatin je za mene nešto što je nešto bajkovito, znači ne verujem da bi gde mogao živjeti drugo nego u Apatinu. Svaki detalj ovog Dunava praktično znam. Iz godine u godinu se menja tog Dunava. Menja se ribolov, menja se ovo, menjaju se načini ribolova. Ali ljudi ostaju predusretljivi, dobri, fini i sve će pokazati, sve će uraditi da bi ugostili nekoga. Vi ste ostali vitalni, zdravi, puni energije i puni entuzijazma koji ne jenjava. I ja sam sigurna da je zapravo kao vetar u leđa vašem zdravlju i vašem dobrom raspoloženju u stvari ovaj hobi koji imate. Pa upravo to, ovo je zdravlje. Pogledajte šumu, pogledajte vodu. Jednostavno nekad kad odem u ribolov, uopšte ne moram da razmišljam o ribolovu, o ribi, o ničemu. Sednem, zažmurim i slušam zvuke prirode, slušam pticu, slušam brodove, slušam, nekad se svinja divlja čuje, nekad se čuje jelen. Jednostavno, to se ne može opisati, to se mora doživjeti. Možemo li se mi nekako odužiti ovom Dunavu? Šta bi mi mogli da uradimo za njega? Ja sam odrasla na ovoj vodi, ovde sam naučila da plivam, ovde sam naučila da skačem na glavu, sa ovakvih lijana sam skakala, moj otac, moje tetke, svi smo veliki plivači, svi volimo ovu reku. Možemo li se mi nekako odužiti ovoj reci? Jedini način da se odužimo je da pazimo na higijenu, da pazimo na smeće, da ne bacamo u vodu svašta, da višak ribe koju uhvatimo vraćamo, nije sve u količini ribe koju uhvatimo. Ja kažem uvek, nije pecanje samo ekonomska kategorija. Pecanje je jedan doživljaj, to je hobi. Svaki hobi košta. Ne možemo računati sad idemo na vodu pa ćemo potrošiti ovoliko goriva, odstavit ćemo ovoliko mamaca, ne znam šta ćemo raditi još. Ne. To je doživljaj jedan koji ne može da se plati. Ja sam mislila da su boje u mom sećanju mnogo intenzivnije, da je nebo plavlje, da je trava zelenija, da je Dunav plavlje, da je cveće šarenije, ali nije. Sve je bukvalno isto kao kad sam bila mala i još je lepše. Pa pogledajte vi sve ovo. Molim vas, pogledajte. Nisu samo riba i pivo zaštitni znak Apatina. Zaštitni znak je i bicikl. Možda ste pomislili da ne mogu u ovoj haljini da vozim. Ne,
to apsolutno ne dolazi u obzir. Ovde se bicikla vozi u svakakvoj garderobi, sa štiklama, bez ikakvih problema, po svim vremenskim uslovima i sve generacije. Biciklom se ide apsolutno svuda. Danas ćemo mi biciklom, kao i uvek, da odemo na kupalište, do motela. Idemo na plažu, na tako je, da obiđemo. Kad sam bila mala, samo bučete kupaći, stavite peškir ovde ili negdje na sic i tako ceo dan na kupalište. Dobar trenutak da se predahne uz ovakav letnji kostum. I evo recite sad stvarno, da ne znate da gledate emisiju Čuvajmo svoje, vi biste mislili da vam se ja javljam sa neke svetske destinacije. Birajte koje god hoćete. Letnje. Maldivi, Palma de Mallorca, Mikonos, Ibiza, odakle god. Ali ne. Mi smo u Apatinu, na njihovoj gradskoj plaži. Dunav, ovo jezero, ovo pesak, ova plaža, ovo mesto su kao neka ukrasna traka kojom je obmotano celo moje detinjstvo. Sve velike i male stvari, direktno ili indirektno, desile su se baš ovde, na ovom mestu, na motelu. I tu istu sudbinu deli većina Apatinaca. Ovde je počinjalo i najčešće se i ovde završavalo sve što je Apatincima važno. Ovo je bio pečat jedne mladosti, jednih generacija, da kažemo generacija od 60-ih do 70-ih nekih. Znači, tu se, što si rekla, dešavalo sve što je bilo vezano za prve ljubavi, za kupanja prva, za plaže, za doživljaje, za proslavu 1. maja, za proslavu ne znam ni ja čega, sve dana mladosti i svega toga. Ono što je za grlo hladan letnji sladoled, to je za stopala ovaj lepi apatinski dunavski pesak. Ja ne znam kakav je pesak na Havajima, ali znam da ne može da bude lepši i prijatniji od ovog našeg apatinskog na motelu. Evo, ja ću samo da onako geografski malo dam neki orijentir. To je Apatincima važno, ovima drugima nije, ali evo, tamo smo igrali karte. Tamo se pobeđivalo, gubilo, tamo se krišom posmatrala simpatija, pa smo gledali da li će ona da pogleda nas ili neće. Uveče smo gledali da se sretnemo negde na ribarskim večerima. Ovde smo skakali sa lijanom. Se sećate one velike lijane. Po sat vremena smo čekali da se uhvatimo za lijanu, da se pustimo. Da skočimo u vodu. I da skočimo, jest. Tako je. I da zadivimo nekoga pored sebe ili blizu sebe kako skačemo i kako smo hrabri. Da, nema više tako hrabre, dece. Moram da vam kažem da mi smo to radili. Evo, ja sad pokušavam da vratim svoje sećanja. Pa sad ne znam, 9, 10, 11, 12 godina. Pa možda oni sada imaju hrabrost, ali iskazuju na drugi način. Mi smo način koji smo mi iskazivali tu hrabrost je bilo na taj. Znači, hrabrost ko će sa veće visine skočiti u vodu, ko će zadiviti nekog pored sebe, ko će dalje da roni u vodu, ko će recimo brže da pliva. To su neke bile, da kažemo, neka takmičarski duh koji je vladao u nama. Sadašnje generacije to drugčije gledaju. Oni to gledaju kroz ko će više na
da kažemo, na internetu ili tamo na telefonu mobilnom, kroz neke igrice da se dokaže, da pređe neki stepen ili to. To je sad opet neka druga priča. Koliko je lepo. Rekla sam vam da će ovo biti neformalna turistička tura. Zato sam odlučila da vas dovedem na mesto gde se Dunav druži sa svojim komšijama koji vole ovde da popiju svoju prvu jutarnju kafu. Ideja o stvaranju marine nastala je pre više od 15 godina, kada je ovaj prostor gde se sada nalazimo proglašen za jednu od primarnih mikrolokacija baš za izgradnju marina u Srbiji. I, zahvaljujući sredstvima države, pokrajine, a iskreno najviše naše opštine, nalazimo se u ovom kompleksu ovakvom kako danas izgleda. Odlučili smo da iskoristimo prirodna bogatstva koje nam je, što kažu, priroda poružila, mislim, i na Dunavi, na specijalni rezervat prirode i da tako da formiramo i naše usluge prema gostima. Pa, znači, osim što oni mogu ovde da iznajme vez za svoj čama, za svoje plovilo, znači, mogu i da odsednu kod nas, da uživaju ovom miru, tišini, spokoju, znači, koji vlada maltene čitavog dana. Zatim mogu da kupe ribolovačku nautičku opremu, mogu da kupe dozvole jednodnevne, višednevne, godišnje, znači za ribolov. Mogu da iznajme bicikla, znači da se upute već u planiranim rutama biciklističkim. Mogu da idu na plažu, tako evo, je, na motel. Ili da se provozuju brodićima patinka i da upoznaju i grad sa reke, a da kažem i specijalni rezervat prirode Gornje Podunavlje. Šta svako od nas može da uradi da ovo bude iz godine u godinu još lepše ako je moguće? Ono što svako može da uradi jeste da promeni pristup prema prirodi. To je prvo. Znači, moramo biti odgovorni, moramo da poštujemo ono što imamo, jer tako nam priroda i uzvraća. Znači, kako se mi ophodimo prema njoj, tako i ona prema nama. Tako da, ako mi nećemo da sačuvamo ono što je naše, neće naravno ni druge. Ljubav prema otadžbini, ljubav prema gradu u kom ste rođeni, prema matici, nije to neka imaginarna ljubav. To je jedna vrlo jaka veza koja vam pomaže baš u trenucima kada vam je teško. Upravo ta veza vas drži negde na površini. Zato je važno da čuvate svoje, jer kad čuvate svoje, uvek imate čemu da se vratite. Ali je važno da čuvate sebe, jer kad čuvate sebe, onda možemo da se vratimo ovom našem, zajedničkom. Ja sada idem kući, a vi... Čuvajte svoju.